Karbon se nalazi svuda, on je najaerodinamičniji auto za koje znamo da nije formula u pitanju. To je taj jedinstveni izgled ovog McLarena. Dobar dan, dobrodošli na Hot Hills. Ja sam Maja, a mi se nalazimo ni manje ni više nego u Dubaju sa zadnje strane autodroma, to jest ispred njihovih garaža. Jako je bučno i mnogo dešavanja ima danas ovde, a ne nalazimo se baš slučajno na ovoj lokaciji. Danas se bavimo recenzijom jednog super automobila. U pitanju je auto koji je pokupio najviše tehnologije iz Formule 1. Ni manje ni više nego McLaren 720S. I bit ću srećna da za vas napravim jednu dobru, kratku i sažetu recenziju ovog automobila u narednim minutima. Kada se već nalazimo na polju, hajde da krenemo od njegove spoljašnosti. Kako vidite McLaren, tačno znate da je njegov jedinstveni izgled ova njegova spoljašnost, a to je da je aerodinamičan, on je najaerodinamičniji auto za koje znamo da nije formula u pitanju. Ima puno ovih usisa za vazduh koji hlade auto, interkuleri, ima puno ovih rupa, njegova maska je isečena, on izgleda jako spušten, njegova maska i ovi delovi su jako tanani, tako da seku vazduh kao da se kreće kroz vodu. I jedna zanimljiva stvar jeste da sam taj utisak stekla jer smo dan pre bili na stazi u Abu Dhabiju s njim, tako da vidjet ćete odlične snimke u ovom autu baš na stazi. Ajmo sad da se približavamo njegovim vratima i ovom bočnom delu. Svuda je njegova silueta prelepa, s koje god strane da ga pogledate, bilo sa zadnje, sa bočne, sa prednje, svuda se prelivaju oštre linije, a opet onako baš lepo, da kažemo, ugrađene na ovaj auto. Karbon se nalazi svuda, svuda su ovi usisi za vazduh, motor je naravno na zadnjem delu i kako se vraćamo ka ovom delu dolazimo do nekog najzanimljivijeg dela, to je otvaranje ovih vrata. Kvaka je sa ove strane unutra, u ovoj rupi, možemo da vidimo ovde i ulazimo u ovu prezanimljivu unutrašnjost. Ali pre nego što uđemo i nastavimo s interijerom da vidimo kako auto izgleda sa spoljne strane kada su oba vrata otvorena. To je taj jedinstveni izgled ovog McLarena. Jedan totalno atipičan sportski auto. Izgleda fantastično. A sada, ajmo u interijer. Teško se ulazi zato što je prag preširok. A prag je preširok zato što je karbonska šasija koja je teška svega 70 kg i na tu šasiju su onda nadograđivali sve ove elemente. To je još jedna velika zanimljivost vezana za ovaj auto. Jedna ispravka, nije šasija nego kapsula. A poenta je zašto je baš karbon, zato što je karbon dosta lakši od čelika. Karbonska kapsula je 70 kg teška, a od čelika bi bila možda nekih 400, kako smo pronašli specifikacijama. Tako da čitavo ovo dimenzionisanje auta je baš da bude što lakše na stazi. I samim tim zato što je karbon čvršći od čelika. Ajmo zatvorimo ova ekstremno zanimljiva vrata. Prvo što vidim ovde jeste ovo nebo koje se nalazi iznad moje glave i glave suvozača. A jedna zanimljivost je da doplata za ovakav pogled na nebo je bila negde oko 3000 €. Jedna stvar koju sam primetila čim sam ušla u auto jeste da se komande za podešavanje sedišta ne nalaze na levoj strani, tipično bočnoj, već na desnoj ovde u ovom delu. I pretpostavljamo da je to zato što je šasija takva kakva je i pragovi su dosta široki, tako da nije bilo nekog mesta za biranje tih podešavanja ovde. Ajmo da krenemo s ove strane da vam pokažem menjač koji je isto atipičan i nalazi se ovde. Znači imamo drive, neutral i rikverc. P kao poziciju nema, ima ovde ručnu koja se podiže, a kada želite da ugasite auto, ubacite ga u neutral i podignete ručnu. I to je čitava filozofija oko paljenja i gašenja ovog auta. I kako uđete u auto, primetite prelep interijer i jednu vrlo bitnu pločicu da vas podsjeti šta vozite, da je to auto od 720 konja i da je McLaren S u pitanju. Ajmo da krenemo od ove prelepe konzole koja je jako lepo ugrađena ovde, mala je. Nije velika, što je naravno tipično za sportske automobile. Idemo, menjač se nalazi ovde, kao što sam već rekla, drive, neutral, rikverc. P nemamo. Ovde se startuje auto.
Ovde je start-stop sistem. Ovde se nalazi birač modova. Donji birač je za ogibljenje, a gornji birač je za motor. I ne mogu da se aktiviraju dokle god vi ne pritisnete ovaj aktiv sistem. Prelep je, dizajn izgleda jako lepo, elegantno. Naravno, nalazi se karbon koji svuda sija. Karbon je nešto što je najlepše meni u ovom autu, pored ovog interijera. Idemo na ventilaciju. Ona ima ovde jedan jako neobičan prekidač, prost vrlo. Kada kliknete na njega, možete da upalite ili da ugasite ventilaciju. Ovde se nalazi ventilacija i ona se pali i gasi takođe ovim jednim izborom na levo ili na desno. I imamo 3 izduva čitava u autu na ovoj tabli. Ostali se nalaze kod nogu i sa strane. Volan. Pun karbona, matije, što je jako retko u sportskim automobilima. Papučice, naravno, za manuelno šaltanje se nalaze ovde, jako su velike i zgodne. Ono što je zanimljivo jeste da ovi, kako da kažemo, ručice, upravljači, to je za žmigavce, i ovde za brisače svetla, imaju oblik farova, što je tipično za McLarena da ovakve stvari radi i pravi. Tako da dodatno imate jednu lepu estetiku u autu i oko volana. Kontrolna tabla, mala, pregledna, i zanimljivost je da kad uključite sportski mod, on se uvuče, tako da imate čitavu preglednost iznad ove kontrolne table. Čak je i ovaj prekidač za podešavanje retrovizora u istom dizajnu kao i ovaj birač modova. Sedišta su prelepa, od Alcantara kože, imaju žuti konac i ove žute kožne delove. I jedna jako dobra stvar jeste kad sednete i startujete auto, sedišta se naduvaju, to jest ovi vazdušni jastuci u njima se naduvaju, tako da vas lepo drže u ovim koritima. Korita nisu baš najzgodnije, ona su jako sportska, ali za neke više ljude sa većom kilažom mislim da nisu toliko udobno, ali naravno oni su dizajnirani za nas profesionalne trkače. Još jedna zanimljivost jeste da kad se startuje auto, na ovom ovde displeju piše koliko dana vam je preostalo dok ne morate da ponovo punite akumulator. Tako da sad ćemo da ga opet ovde da vama približimo bolje sliku i da pokažemo gde to piše. A što se tiče prtljažnika, možemo da ga otvorimo na ključu. Isti je kao na Carreri. Ne može ništa specijalno previše da stane. Tu nam je cerada koja se nalazi ovde i služi za pokrivanje auta i punjač koji se nalazi, kao što sam rekla, u gepeku i služi za punjenje akumulatora, što je tipično za McLarena da mora non stop to da se radi. Startovali smo auto samo da vam dočaramo zvuk njegov, iako to ne može preko kamere kao i uživo. Zanimljivost još jedna na povrh svih ovih jeste da se kočica nalazi ovde, to je stop svetlo se nalazi ovde. Kada se podigne spoiler koji iz nekog razloga ne može sada to da uradi, druga backup svetlo se nalazi ovde, stop svetlo ispod ovog spoilera, tako da kada se pokrije ovaj se ovde podiže spoiler i donje stop svetlo se vidi. Kao što sam rekla, nalazimo se na Dubai autodromu, tako da su naši zvukovi motora automobila jako bučni. Nadam se da me dobro čujete, imamo odličnu opremu što se tiče toga. Samo da kažem, iako auto košta 300.000 evra, oni su mislili na sve, tako da su instalirali i kameru ovde, da olakšaju život sa ovim autom, recimo u gradu, u parkiranju, u svakodnevnom nekom korišćenju ovog auta. Imali smo malo vremena jer žurimo na sledeću lokaciju. Dubai je jako atraktivno mesto što se tiče automobilizma. Zahvaljujemo se gospodinu, vlasniku, Johnnyju, koji nam je ustupio ovaj auto. Sada ćete vidjeti neke kraće scene vožnje na trkačkoj stazi u Abu Dhabiju, a u nekim od sledećih videa ćete vidjeti prave performanse ovog auta i kako on se zapravo ponaša na jednoj sportskoj stazi u njegovim pravim ekstremnim uslovima. Tako da, subscribeujte se, lajkujte, komentarišite. Želim da čujem i dobre i loše komentare na ovaj video i na sve naredne i ove prethodne. Vidimo se u sledećem videu sa nečim još zanimljivijim. Ćao! Good job!